Dragi slušalci, sa nama je Kristina Kovač. Svi verovatno znate ko je Kristina Kovač, a sve je počelo od vašeg boravka u Engleskoj, a ovo iskustvo iznedrilo je vaš prvi projekat koji potpisuju K2, odnosno Sestre Kovač. Iz tog perioda pamtimo pesme Ajmo u život, Crna ko noć, Jungle Manija, pa Ako odlaziš, Super žena, kasnije Zašto, Svrha ljubavi i tako dalje. Po čemu pamtite ovaj period? Po tome što sam bila mlada, ja sam u to vreme imala jedno 21 godinu, kad smo mi došli iz Engleske, kad smo počeli da pripremamo taj prvi album. I naravno pamtim ga po ogromnom optimizmu koji smo osjećale obe, jer smo negde bile vrlo radosne što smo imale priliku zapravo da snimamo taj prvi album i da stvaramo te pesme i nekako tu našu mladost da prelijemo u muziku koju pravimo. I naravno pamtim po tome što smo zapravo s tim prvim albumom postigli svoj prvi veliki uspeh u životu. To je stvarno nešto što se ne zaboravlja lako. I naravno i dobre stvari vezane za uspeh i loše stvari, naravno, koje su se neminovno izdogađale, prosto da čovjek tako mlad uleti u tu priču, ima i dobrih i loših strana, ali svakako, kažem, najviše pamtim po jednom onako ličnom nadahnuću i poletu mladalačku. Šta se dešavalo pre K2? Svi znaju da je vaš otac Kornelije Kovač. Pretpostavljam da vam je i on pomogao i da vas je usmeravao. Da li ste imali još neke uzore pre snimanja tog vašeg prvog projekta? Jako malo ljudi zna, mi smo zapravo naš prvi album ikad snimljen je bio kada sam ja imala jedno 16 godina, ja mislim, i mi smo se zvali Next of Kin kao grupa. I to je jedini put u životu da smo sarađivale sa svojim ocem, u smislu da smo bile premlade da radimo produkciju u tom trenutku, pa je on nam je pomogao da snimimo jedno 5 naših pesama. To je album na kom se nalazila obrada Pajagine pesme Strah od vozova, koju je tada iz nekog razloga Radio Indeks puštao kao blesavu. I sveća se da je gomila ljudi bila strašno zainteresovana ko to peva, jer niko nije znao ko smo. I taj album je mogao se kupi u Beograđanci tamo na spratu gde su muziku prodavali u obliku prave vinil ploče, jel da? I u obliku kasete. I znam da smo prodali naravno nešto mizerno malo komada, ali to je negde naš zvanični početak. I u to vreme smo se nešto kretale pomalo i po medijima, bila je emisija Klub 10 na trećem kanalu, tu smo se kao pojavile s jednom pesmom. Pa smo bile isto na trećem kanalu, sad ne znam više ime emisija, bilo je tako nekih mjesta gde smo se kao pojavljivale da promovišemo taj album. Ali u principu ništa, mislim, ta naša rana mladost izgledala tako što smo mi počeli da komponujemo već sa negde 11 i 13 godina, ja za klavirom, Aleksandra pored, i negde je naš san već tada bio formiran da radimo to što radimo zapravo u životu, da se bavimo muzikom profesionalno i nekako je sve krenulo odak. Tata je u principu, kažem, vrlo redko smo njega uključivale, tada jesmo u smislu da nam je dao neke ključne savete na početku, kome da šaljemo snimke u Engleskoj i tako dalje, i stvarno smo na taj način i došli do management ugovora u Engleskoj. Pa dobro, a i talenat negde. To svakako, bez toga ništa, i na tome sam mu zapravo najviše i zahvalna. Obzirom da negde se i Aleksandra i ja ponosimo svojom, kako kažem, muzičkom samostalnošću, iako često naša javnost nema mnogo razumevanja za isto, u smislu ponekad ne veruju ljudi da je to tako, ali stvarno u mojih 39 godina više da ubeđujem ljudi da tata ne peva i ne komponuje mesto mene, malo mi je glupo. Tako da ja mislim da smo se Aleksandra i ja onima kojima je trebalo dokazivati se, smo se dokazale, a... Pa dobro, negde u vašim pesmama je i neki vaš pečat. Mi često puštamo pesme Korni grupe, tipa, ne znam, Moja generacija ili Kuda ideš svetlo moj, tako da i oni imaju neki svoj pečat. Ne, meni je od uvek to bilo na neki način simpatično, pošto bih uvek zamišljala Kovača kako sedi i piše pesmu Ajmo u život, i meni to stvarno od uvek bio jako simpatičan prizor, moram priznati. Ali dobro, mislim, znate šta, ima raznih ljudi, tako da nek misliš tako hoće, meni je bilo da znam šta radim i šta volim. Pesma K2 su u većem broju slušalaca ušle u uši malo kasnije, da tako kažem, što samo dokazuje da kvalitet uvek negdje ispliva na površinu. Vi ste kasnije krenuli svojim putem, uradili ste pesme poput Ko, Zlatna prašina, Ti me tako dobro znaš, Pesme za kraj i tako dalje. Da li pripremate nove pesme u narednom periodu? Ja već neko vreme zapravo ne planiram ništa novo. Ima nekoliko razloga za to. Ajde da kažemo da je jedan od njih činjenica da negde privatno i lično osjećam da je album U nebranom grožđu možda moje životno remek delo, u smislu nisam sigurna da li ću ikad napraviti nešto toliko dobro ponovo. To je neki moj lični osjećaj u odnosu na taj album, i
dalje sam jako ponosna na njega i na te pesme. Dobro, ne mora da znači, ljudi se menjaju, pa... Znam, pa to mi svi kažu i onako, mislim, drago mi je, hrabro me i moji ljudi koji vole taj album su u fazonu, ajmo nešto novo, možda, ajde da kažem, imam taj neki umetnički i lični strah, da li ću dorasti tome što sam napravila na tom albumu, a opet sa druge strane, nažalost, ni stanje na domaćoj muzičkoj sceni nije nešto što previše motiviše, mada ajde da kažemo da nikad nije ni bilo previše motivišuće u tom smislu da smo imali, ne znam, milion stilova i da je mainstream negde bio baziran u popu, zadnjih 10-15 godina, čak je bolje bilo, čini mi se, 90-ih, jer imali smo širi dijapazon stilova nego sad u mainstream muzici. Pa dobro, to je dosta zrelo razmišljanje, svaka čast na tome, bar po nekoj našoj oceni. Inače, Radio Legend neguje isključivo kvalitet. Nećemo sad o onome stvar ukusa i tako dalje, jer smatramo da mediji su odgovorni za ono što plasiraju, pa za ono što ljudi upijaju. Slažem se, da. Tako da, eto, pokušat ćemo nekako da se izborimo. Znači, borimo se na istoj smo strani. Jeste, da. Mnogi vas pamti i po pesmi Čaroban, koju je Nina otpevala na Euroviziji 2011. godine. Kako opisujete to iskustvo? Pa da vam kažem, u principu, kada su nas pozvali u toj kombinaciji da radimo, prva reakcija nam je svima bila negativna, pošto smo ceo život se pazili upravo tih kombinacija, da se mi nešto ili da zajedno radimo ili da se takmičimo međusobno i tako dalje, to nam nikad nije bilo privlačno. Međutim, s druge strane, to jeste bila prilika da neko od nas prosto ode na taj Eurosong i da vidi kako to izgleda. Meni je naravno jako drago što sam to bila ja na kraju. To je stvarno bilo jedno nezaboravno iskustvo. Pre svega mi je bilo jako drago zbog same pesme i zbog Nine, jer ja naravno ni tada, pitali su me tada mediji mnogi šta planirate, šta ćete napraviti, šta mislite da bi najbolje prošlo. Možda, nažalost, naše nacije i RTS-a, ja možda nisam napravila pesmu koja će najbolje da prođe, ali jesam ostala verna svom sopstvenom stilu i stojim iza toga da je ta pesma bila i kvalitetna i da je stilski bila dobra fora, da niko na Euroviziji nije tako nešto radio. Uglavnom ne rade ništa slično tome. Da, po meni se čini da su mnogi očekivali da će pesma Idemo dalje da prođe, da je ona negdje ni napravljena tako da je prilagođena nekom našem melosu, da tako kažem. Ono što je meni upalo u oči jeste neka čudna medijska kampanja koja je tad vladala. Ja danas nije mi baš najjasnije šta se tu desilo, ali su mediji užasno pumpali neku priču da se radi na tome da Aleksandra ode i da mi zapravo, mislim, mnogo je to bilo smešno, pošto opet s te strane su nas indirektno negde uvredili, jer je priča bila da mi u stvari pravimo što gore pesme da bi Aleksandra prošla, što je opet sumano to potpuno, zato što je Čaroban jedna od mojih najboljih pesama ikada, tako da je to... Jeste, pa to je što vi kažete, opisuje baš vaš stil i ovo što vi radite. Mislim, ja strašno volim inače privatno da slušam Motown i retro soul, tako da negde je to bio moj omaž tom stilu i bila sam neverovatno srećnica da pronađem Ninu, jer jako je teško i velika redkost kod nas naći mladu devojku sa tako dobrim glasom, a da taj stil poznaje i da njime vlada jako dobro, pogotovo u tim godinama mladim u kojim je ona bila i jeste. Pa jeste, i to je sve bilo organizovano od scenskog nastupa, scenografije, baš u tom nekom stilu. Da, pa iskreno da vam kažem, posle ovih par godina, pretpostavljam da mogu tako nešto kažem, ja sam bila zadovoljnija zapravo nastupom u Beogradu, pošto je on bio negde pod mojom kontrolom i u tim beogradskim nastupima su nam dozvoljavali prosto da držimo ceo kreativni koncept pod svojom kontrolom, tako da sam ja negde bila srećnija kako to izgledalo kod nas nego u Düsseldorfu, ali svakako ja sam zadovoljna cijelim iskustvom. Ja sam bila blago razočarana plasmanom samo iz jednog razloga, što sam tad definitivno shvatila koliko je zapravo politika bitna na Eurosongu, jer smo mi zapravo informacije koje smo dobijali u samom Düsseldorfu o reakciji recimo zapadnih delegacija iz zapadnih zemalja su bile fenomenalne. Znači mi smo od Engleza dobijali toliko pohvala i bukvalno cijela engleska delegacija sa grupom Blue na čelu, pa takođe i Irska sa Louis Folshom koji evo sedi već godinama u X Factoru u žiriju, je bila potpuno oduševljena pesma Čaroban, jer su bili zaprepašćeni da može da im se dopadne nešto na jeziku koji njima verovatno zvuči rogobatno, ali stil im je toliko blizak da im se jako svidelo. Tako da smo mi bili suštinski ponosni i evo ja sam danas isto ponosna na tu pesmu kako god se ona plasirala, mada eto nismo bili gori od našeg prethodnika, možda za jedno mesto.
Pa dobro, to je možda negde i nebitno. Najvažnije ste vi uložili ljubav, a sve ostalo manje više. Da li i dalje radite sa mladim talentima? Pa da vam kažem, to sam u stvari počela da pričam malo pre, ja sam napravila suštinski jednu veliku pauzu u radu na domaćoj sceni. Ja sam godinama pisala muziku za reklame, čak sam i to prestala da radim umeđu vremenu. Zapravo negde je moj fokus poslednjih godinu do dve leži zapravo na mom kompozitorskom radu za inostranstvo, to jest u mojoj želji da napravim kompozitorsku karijeru i van granica Srbije. I to je nešto na čemu ja vrlo aktivno radim i vrlo se aktivno povezujem sa ljudima iz muzičkog biznisa i u Engleskoj, i u Švedskoj, i u Norveškoj, i u Aziji čak, koja je sad jedno od najboljih tržišta suštinski za kompozitore. Tako da vrlo aktivno radim na tome i što sam već na 4 putovanja ove godine koja su bila vezana za to i za saradnju sa švedskim kompozitorima, engleskim kompozitorima i norveškim kompozitorima i to je nešto čime sam se ja bavila i bavit ću se u skorijoj budućnosti. Nisam imala prilike od rada sa Ninom da radim sa mladim i talentovnim ljudima, ali zato evo sada u X Faktoru sad sam u jeku ponovne saradnje i uživam u tome, mislim ja sam oduvek uživala u tome i sa Petim elementom kad sam radila i sa Ninom kad sam radila, to je uvek period koji za starijeg umetnika bilo koje vrste nosi veliko ushićenje jer vas suštinski ta mlada krv podmladi vas i negde vam probudi tu istu staru nadu koju ste imali kad ste bili mladi, nekako od njih se čovek... I onda kada vidite šta ste uradili budete i ponosni kao neka vrsta učitelja i tako dalje. Dobro, da, mislim ja najviše budem ponosna na njih. Mislim, znam ja da ja naravno pomažem, mislim to moje kao da kažemo tutorstvo, ali suštinski budem ponosna na to koliko su ljudi talentovani i koliko dobro i brzo uče, mislim, to je super stvar. Jako zadovoljavajući za mene kao za muzičara. Pomenuli ste X Faktore, u poslednje vreme često vas viđamo tamo. Kako to iskustvo ocenjujete i talente koji se prijavljuju i što mislite o kolegama koji su sa vama u žiri? Ja sam se jako iznenadila pozitivno, ne samo količinom talenta koja se prijavila, mada moram reći, znači, najveći talenti su nam tačno u onom broju za koji sam mislila da će biti za naš region, jer mi nismo suštinski neki preveliki region i ne možete vi sad tu da nađete milione i hiljade talentovanih ljudi, ali prosto, znači, broj koji se prijavio je tačno onaj koji sam očekivala, ali suštinski je mene najviše impresioniralo to što su to neka deca koja imaju jako dobre muzičke uzore, što je kod nas već neko vreme jako teško, s obzirom da smo i 90-ih bili zatvoreni prema zapadnim uticajima, što se muzike tiče i na sve druge načine, a nije baš mnogo bolje ni od 2000-te, nismo zatvoreni, ali da kažemo da se baš ne hrabri to kod nas, ni medijski, ni na bilo koji drugi način. Tako da mene najviše iznenadilo to što sam u pevanju te dece čula zapravo da slušaju dobru stranu muziku, kao i ono što mogu da pronađu u domaćoj muzici, što se njima sviđa i što im stilski odgovara i što je kvalitetno. Tako da je to najveće iznenađenje. Naravno, mislim, imam nekoliko onako svojih, da kažem, ličnih favorita, ljudi koji su me oduševili i na prvim audicijama, pa i kasnije kroz ove druge faze koje smo imali. Sećamo se devojke koja je otpevala pesmu od Adele, Don't You Remember, pa svi ste plakali onako. Dobro, ja nisam baš toliko laka na suzama kao moja koleginica, ali jeste stvarno me ganula Tamara. Ja prosto nisam imala objašnjenje za to kad je ona završila tu pesmu, jer suštinski nije to bilo sad ništa, ne znam kako, tragično i tužno u njenom pevanju, nego prosto je devojka zračila takvom autentičnošću u svom sopstvenom doživljaju toga što je radila, da je to prenela i na sve nas u sobi i nadam se i na gledalce preko malih ekrana. Ona je zapravo bila prva koja se pojavila od svih tih, da kažemo, ajde, favorita i učesnika koji su ušli u ovaj sad krug live show-ova koji ćemo imati i prosto nas je onako oborena s nogu. Što se tiče žirija, tu nema nekih velikih misterija. Vi ste svi iz različitih, da kažem, žanrova, muzike, zato i pitam. Ja kad sam pregovarala sa MBK produkcijom vezano za učešće u show-u, ja sam od prilike znala da je to neka generalna ideja. Naravno, u tim nekim pregovorima pričalo se o tome dokle bi se išlo u tim razlikama i ovo je, ajde da kažemo, za mene neki maksimum na koji bi ja pristala što se tiče tih razlika. Mislim, za mene je ovo potpuno novo iskustvo, s obzirom da godinama nisam učestvovala ni u čemu što podrazumeva komunikaciju sa, ajde da kažemo, nekim drugim žanrovima, podžanrovima i tako dalje. Tako da sam se prilično odvikla od kompromisa u tom smislu komunikaciji, što se možda i primeti tu i tamo, ali svakako, naravno, i ja sada, posle toliko godina i ja sam sad već zrela žena, imam 39 i prosto imam iza sebe skoro više od 20 godina bavljenja muzikom.
Naravno, ono što jeste zanimljivo jeste što mene suštinski novije generacije u Srbiji i ne poznaju tako dobro, s obzirom da sam 90-ih bila prosto najaktivnija, jeste da je u Nebranom grožđu izašao 2007. Ali treba imati u vidu da 2007. već ozbiljan poraz pop muzike postoji na domaćoj sceni i veliko je pitanje koliko su ta deca uopšte uspela da čuju taj album. Ali svakako, kažem, gomila publike me i ne zna, pa sam dobila dosta poruka i to mi je mnogo drago, dosta poruka preko socijalnih mreža od mladih ljudi koji me nikad u životu nisu videli pre X Faktora ili su načuli nešto za mene i nešto nisu baš gajili neke simpatije i koje sam prosto osvojila nekim svojim, da kažem, manirom u ponašanju nekom mom prirodnom mislim, jer ja suštinski sam znala kad sam uzali za X Faktor da ću da imam prosto to svoje neko ponašanje, kako se ponašam od prilike sa svojim prijateljima, tako se ponašam i u X Faktoru, znači moje reakcije su apsolutno prirodne, autentične i bez mnogo brige šta će ko o meni da misli. Mislim da je to negde inače moj fazon u životu i jako mi je drago da mogu da ga gajim i na nekom šovu kao što je X Faktor. I za kraj da vas pitamo vaše iskustvo u seriji Neki novi klinci. Sad me pitate muzičko ili glumačko? Pa glumačko. Ne, što ja radila muziku za tu seriju. Pa i muziku, da, ali s obzirom da ste tada glumili... Ja bih radija da zaboravim to iskustvo, pošto sam skoro nešto to gledala i uvek pominjem taj događaj reditelja mojih spotova Kolena i Život je ljud, Pere Pašića, mog drugara, koji je posle tih spotova bio u fazonu: Bože, Kristina, kako si ti dobra glumica, morate zovem za neki svoj film. Ja sam rekla: Petre, rekao, to je mnogo lepo od tebe i mnogo ti hvala, ali ja sam dobra glumica sve dok ne treba nešto da kažem. Čim treba da otvorim usta, znači sva gluma pada u vodu i nažalost to je istina, to mislim i gledajući sebe u toj epizodi Nekih novih klinaca. Pa dobro, to je bio prvi put, ko zna sledeći put bi bilo bolje. Boga mi, u filmu Stršljen imam jednu malu epizodu na početku filma sa Mirjanom Joković, igram njenu najbolju drugaricu na otvaranju filma Stršljen, tako da to je bilo prvo iskustvo, ovo je bilo drugo, ali nažalost izgleda ni između ta dva iskustva nisam ništa pametno naučila, niti radila na tom netalentu, tako da više se glumom svakako neću baviti, osim u sportovima.